primo. Sì. Viva! Non lo so. Eda, stvarno mi je rekao da peva sjajno. Pustio mi je na jednom pesmi, ja sam čuo to dobro i pozivam i vas na ono dalje, kogod želi neki se prijevi, ima već puno talenta koji bi da peva. Ja sam rekao da pozivam malo i voditelje i književnike i sportiste, da vidimo nešto novo ovde. Uglavnom su samo pevači, ja bi, ne znam, svi vole da pevaju. Sore, ti iz Makedonije se otišao za Beč, zašto? Pa da, tamo živim već nekoliko godina, pevam. Pevaš u našim klubovima? Da. Jesi pevao nekad sa ovako poznatim facama? Pa, skoro sa svim. Sa svima si pevao, jedna? Sa... I šta oni kažu kad ti dođeš tamo? Pa kažu da je... Mali dobar si ili mali... Kanal? Mali ekstra si. Makedonac dobar si. Makedonac dobar si. Ajde da vidimo koliko je Makedonac dobar, da ga čujemo. Ako zasluži aplauz, vi aplaudirajte. A ako ne, vi kažete uo. Pa nek se vrati u Beču, ne kažem si to. Izvolite. Ajde. Čekaj malo, dobio si gratis minus zato što si zvako dobar. Predstavi mi tvoj klavijaturistu. Znači, moj klavijaturista radimo zajedno Bešu, Željko Relić. Dobro. I evo, nadam se uskoro, spremam sad neki maxi single, tri pesme i nadam se da... Če smo pozvati da, oba dole na promociji. Pa da ću te pozvati sa prije brojeva, što te žar. Nema veze, nema čeja. Pa šalim se, hvala ti puno. Izvoli sebi ovdje. E, sad idemo dalje, poštovani gledalci, da vas podsjetim samo da...